Mi još da pomenemo te aktivnosti. Pomenuli smo Dečiji crkveni hor koji funkcioniše već nekoliko godina pri predškolskoj ustanovi. Dakle, imate taj obilazak manastira Ravanica. Da li možemo očekivati još neke aktivnosti kada je u pitanju vrtić? Ovako, ajde da krenemo od Ravanice, od tih aktivnosti, ako malo preskačemo datume. 17. maja ćemo posjetiti Zoološki vrt u Jagodini, a pre toga manastir Ravanicu. Rekao, prošle godine je bila manasija i praksa će nam biti da svake godine, ako Bog da, obiđemo neki drugi manastir, veliki manastir u Srbiji. Ne govorimo o našim lokalnim manastirima koji su u okolini grada, koji su obilaze u toku ovih jesenjih izleta po objektima individualno. Pre toga ćemo imati aktivnosti na otvorenom za roditelje, za bake, za deke, za sve prisutne, za ceo grad. Aktivnosti koje će podrazumevajući deca ponovo da pošalju jednu veliku dozu pozitivne energije našem gradu, da se zahvale našem gradu za sve uslove koje nam pruža za dobar boravak i rad ovde. Prva aktivnost će biti 10. maja na trgu. Tu će sva deca iz pripremnog predškolskog programa učestvovati, 300 mališana. Početak je od 17 sati na trgu i to je manifestacija pod nazivom Zove nas zvono, simbolični naziv s obzirom da su predškolski koji će već od septembra krenuti u prvi razred, a dan kasnije, 11. maja na Omladinskom stadionu će nastupiti naši plesači, deca koja se bavi plesom ovde, to će biti manifestacija pod nazivom Deca će na zvezde stići, takođe jedna lepa manifestacija koja će biti otvorena za sve zainteresovane rođake, prijatelje i ovako za ljude koji jednostavno vole da uživaju u toj dečjoj energiji. To su te dve stvari koje idu u okviru dana proleća, to su neke naše tradicionalne manifestacije koje organizujemo u maju mesecu. Imaćemo dan ustanove kraja meseca, više manje to, u principu to su neke bitne stvari koje ćemo realizovati i sve smo to radili u skladu sa vremenskom prognozom. Procenili smo da će tih dana biti uslovi sasvim pristojni, da može da se obave te aktivnosti bez straha od grmljavine, kiše i tako dalje.